svakih 5 minuta pa se ponovo druže pa se ne druže pa tako dalje i tako dalje. Kakvim si trenutno odnosima sa Slobodanom? Sad smo dobri ponovo. Okej smo, ono nešto posebno, ali okej smo. Tako to ide kod nas. Malo se svađamo, malo se mirimo, ali smo okej odnosima. Izvinila sam mu se što sam ga onako jako udarila kad smo se gađali onim šlagom. Otkačila mi se ruka i on meni što me gađao tanjirom, istim, tako da sad smo okej. Pa reci mi, Kija, malo pre si rekla da si sa nekim ženskim osobama sada bliska. Koliko sam i ti si super. Nema ništa tu skriveno, ne, nego zato što on je jedina osoba normalno koju ja znam do srži i normalno da mi je krivo kad se posvađamo, kao što je i njemu krivo kad se posvađamo, ali mi, nas dvoje ne možemo, mi kad se posvađamo mi ne možemo da ne pričamo ili ne možemo uopšte da budemo ljuti jedno na drugo. Još se to tako, mislim, dugo znamo, ipak smo mi muž i žena, pride, ali ne možemo nas dvoje da budemo ljuti nešto pretjerano jedno na drugo. I znam i da smo ljuti, uopće on stati moju odbranu, ako me neko napadne, ne daj Bože, fizički, mislim, verbalno ne mora da staje niko u odbranu, a isto ja tako, kad god je njemu nešto da, da,